Ovogodišnje doba je stvoreno da se ne radi sa akcentom na mladi. Ali hroničar matematički preciznog izražavanja počeo je da se štreca, jer nije znao da se ne računaju ni juniori, ni seniori, već isključivo deca. Ona koja uživaju u slobodi, naravno ukoliko ih u tropski usijenom gradu odrastao čovek vodi. E sad, da li vam je to više ili manje jasno, nije bitno koliko podatak da leto broj sitno. I zato ajmo, idemo. Pravilo prvo, drugo, četvrto, treće i peto. Deca najviše vole leto i nikakvo čudo. Kada topli dani dođu, provode se ludo i svaka zeza ima prođu. Mada to zeleno svetlo regulišu odrasli, a oni često da bi sebe spasli odvode decu na šarena mesta, gde dosade nisu pojava česta. A i u šarenilu boje lakše kane graška znoja, pa se uveče lakše uskoči u san. I tako do sutra, kada je novi dan. Strandari i igrari obuhvataju puno lepih stvari za decu, puno kreativnih radionica, igara bez granica, maskembala, žurki, igranki i svega. Odziv dece je fenomenalan, ima ih puno, svake godine sve više. Kad bi imali možda još malo materijalnih sredstava, onda bi bilo više ljudi, mogli bi da nabavimo više boljih materijala za te kreativne radionice, za igre bez granica i verovatno bi to dobilo onda na kvalitetu. Ali mi smo za sada sa ovim što imamo, a to su štap i kanap, jako zadovoljni. Izvedite decu u polje, jer tamo im je bolje nego u četiri zida. U službi njihovog vida je i drvo, i reka, i čika, i bata, i seka, a možda i simpatija prva neka. Može se nevina sreća izazvati i na nekom drugom mestu, recimo duboko u šumi, ali mnogo teže. Deca od samoće beže, u stvari suprotnom osjećanju teže. I pošto su napred oslobođena potrebe da sama dođu do tog cilja, vaspitačima je zadatak da na livadi ponude prepoznaju najbolju prečicu do lekovitog bilja. I kad je već tako, najbolje da to ne radi u zatvorenom svetu sobe duginih boja. Šnajdera pita smo za savet. I evo kroja. Pa postoje trenuci kad treba spustiti loptu kada dođe do naglog trošenja energije i do pregrevanja motora i tada radimo nešto mirnije, nešto da se spuste srast i da i deca dođu sebi, jer pogotovo leti kada radimo ili u nekim zatvorenim prostorima gde je vrućina, gde nema dovoljno vazduha, ovde recimo je sunce i deca se umore. Recimo, oni su sad raspustili, sad im je ono mozak na paši, sad oni ne razmišljaju nešto pretrano, ovde su došli da se opuste i da se igraju sa nama. Tako da, ovde nekako možda može da se diktira neki tempo, ali opet sve zavisi od dana i od tvog raspoloženja na kraju krajeva, zato što nisi ni ti svaki dan isto raspoložen, kao ni to dete. I to je jedan od razloga zašto radi više ljudi. Radi nas troje, recimo sada, i ne može da se desi da smo svi u istom trenutku neraspoloženi, ali mi to prepoznamo jednih od drugih i onda se tako na neki način štedimo. Najveća gradska plaža Graja. Skupila se tu svakojaka raja da pravi najmilozvučniju buku. Ako bi da je čujete, super. Dete iz ruku. Dete se otkačilo, vrti se ko čigra i zaista svi su nam govorili da je najbezbrižnije ono vreme kada ti u glavi isključivo igrali. To je ipak viša matematika za mališane. Ne mogu oni život poput nas posmatrati sa strane, jer prvo nemaju vremena pošto žive ovde i sada. Oslobođeni od straha da neće naplatiti trud uloženog rada, važna im je samo fešta, ludilo, parada. A drugo, nemaju ni staž, pa ih ne dotiče problem poznati kao blamaža. Njihovo je da mozak puste na pašu, a sve ostalo ide na savest našu. Drugim rečima, nema mesta za komplikaciju, pogotovo što su deca rođena kao povod za inspiraciju. Kad
Kada letnje vrućine krenu, koliko god bio star, čovjek se znoji na smenu, iako ni prineti kao onaj na bazenu. U vodi ili pored na peškiru, u igri sa usijanom zvezdom gore ili u miru nekog velikog hlada, odrasli se ovdje uglavnom odmaraju od svakodnevnog rada. Mada deci to nije dovoljno ni izdaleka, pa su vlasnici gradske plaže učinili sve da dođu do leka. Gledali su tako u bazen, probali da zagnjure, prespavali noć i sve što su sutradan od vode imali behu ideje šture. U nekom grmu je sigurno ležao zerc zvani greška. Odluka je bila laka, a dilema teška. I malo po malo, rešenje se nametnulo, a naravno učenije se dalo. Mi se trudimo da programima ih još više privučemo, da ne nalaze sadržaje samo u kupanju i sunčanju, nego da njihovi roditelji imaju razlog da i kvalitetno ovdje provedu vreme. Mogu da ovdje dolaze da vežbaju, pre svega plivajući, učeći plivanju, a i igrajući se u vrlo kvalitetnim programima, koje, kao što ste rekli, svake godine trudimo se da budu što interesantniji. Pružamo mogućnost najmlađima da pokažu koliko su oni vešti i u igri, i u pesmi, i u recitovanju. Možda će sutra to biti početak jedne lepe karijere i uspešne. Osim toga, dok se igraju, oni pokazuju veštine i za te veštine u igranju budu nagrađeni sa nekim od programa sponzora koji naravno nas prate kao i prethodnih godina. Konj je odbio poslušnost. Pa neće da mu nezvani gost čupa rep i uništava grivu u fazonu dredovi lete. Najbolji čovjekov prijatelj u duši je dete. Dete voli da se igra i retko se buni na molbu da ide u bazen i tamo se kupa. Jedino što ako to radi na svoju ruku, kazna bi mogla biti previše skupa. Sitnica mala i nepažnja glupa pretvorit će vam najlepši dan u noćnu moru. Srce će prirodno početi da vam lupa jača, sve zbog toga što niste shvatili realnu opasnost od situacije u kojoj vaše dete u vodu na glavu skače. Bilo da je vikend ili da je radni dan, recimo sreda, u gradskoj oazi svežine mora biti reda. Spasi Spasioci naravno uvijek su tu da priskoče kada je frka, ali čemu sa sudbinom trka ako već može da se spreči? Bolesti nema ako se unapred leči. Kako su dnevne smene radnim danom se završavaju 18.30, to je termin kada počinje upravo trening, to jest obuka neplivača, pod stručnim nadzorom instruktora plivačkog kluba Novi Sad. I ovdje u izuzetnim uslovima koje pružaju otvoreni bazeni sportskog centra Sajmište, mališani imaju priliku da zapravo počnu prve veštine i otkrivanja lepote plivanja. Mi smo se potrudili da na ulazu upravo ovdje na otvorene bazene bude istaknuta jedna vrlo uočljiva tabla koja je u stvari kućni red. Na taj način smo pokušali da ne edukujemo, nego podsjetimo sve upravo pravilo lepog ponašanja da bi svima bilo prijatno ovdje na bazenu. Stoji u hladu i neće vam pomoći to što ćete detetu smućkati limunadu, jer da može, i ono bi iz svoje kože. Odvedite ga na bazen, bučnite dole, sva deca to vole. Pa kad već ne mogu na more do daleke Grčke i paprene Crne Gore, a i nisu kao mi da se ne zadovoljavaju zadovoljstvima sitnim, ajde da ovo leto deci učinimo bitnim, da ih odvedemo na bazen i poklonimo plivanjac od večeri do jutra. U stvari, to će ipak biti sutra, kada porastu i za noćno kupanje dorastu. A do tada obavezno spremite novčanik, jer ne ide da na brčkanje vodite decu, a onda kada ogladne kaže kako nemate za sladoled i perecu. I uz to kupite im i neku vodu i papuče da se slučajno na obali ne ubodu, jer možda u bazenu ježeva neće biti, ali nekada je običan kamenčić prepreka do potpune sreće. Po svemu se misliti mora, inače propade fora.
Nema tu eci peci, leto je podnošljivije u biblioteci i tu pogađanja nema. Zato hajde da vidimo šta nam to knjiški čovek sprema. Leto u hramu knjiga savršen je otklon od briga da bi vaše dete od raspusta moglo uzeti manje nego što bi on mogao da im pruži. Iako slobodno vreme istina služi da ga koristi kako ko hoće, ali u bašti vaspitanje raste i trnje i rajsko voće. A ko bira, lakše svira, to jest čita. Sa decom se ne isplati ispod žita. Evo ideja kako da provedu korisno, lepo vreme družeći se sa svojim vršnjacima, da upoznaju nove drugari i drugarice i usto obavezno nauče nešto i budu u situaciji da dođu u kontakt sa knjigama koje ćemo mi od srca preporučiti u zavisnosti od njihovih interesovanja i njihovog uzrasta. Deca se druže, stvaraju i budu zaista u situaciji da stvaraju lepe, kreativne stvari, znači predmete koje će moći kasnije da s ponosom pokazuju i svojima drugarima, a i bakama i dekama kome žele da sačuvaju, naravno. Znači, novinarske radionice su takođe u toku. Ko želi da dođe, neka se pojavi na dečjem odeljenju, tu se ankete nalaze koje ih čekaju da ih popune, a potom ćemo se čuti. Odrastao čovek prvo će pročitati uputstvo, pa tek onda resto. A dete ne mora sve vratiti na svoje mesto. Kad ne da, ne da, a kad daje, daje. Taj pisac za epilog nehaje. Odavno se ovde znalo, a kasnije se i drugima pravilo dalo da je za sreću potrebno malo. Malo rada i discipline koja će često da vlada, ali tu niko neće da strada ako se zaboravi da počne naglas da priča. Vaspitanje je vaspitanje bez bića. Samo reč, poneka šala, čisto zadovoljstvo, za koje ne treba hvala. Mogu slobodno evo da kažem da je ovo treće leto po redu od kada smo imali veće renoviranje u biblioteci, da deca svake nedelje po dva puta dolaze na likovne radionice i kao što i sami vidite, likovne radionice su izuzetno dobro posećene, pa iz tog razloga pozivamo decu koje su naši članovi i one koji nisu naši članovi da nam se pridruže, da se učlane u biblioteku i da nauče da osim lepote čitanja postoji još nešto lepo kao što je ovo kreativno druženje. Kao što i vidite, i sami i roditelji malo pomažu, asistiraju, prosto iz tog razloga da dete od 3 godine koje nije možda toliko vešto u nekom seckanju naučimo da prisustvo jednoj ovako lepoj družini, druženju i da stekne naviku dolaska u biblioteku. Slovo po slovo, reč. I kad smo već kod reči, dete niko ne bi trebalo da spreči da priča glasno. Kome nije jasno zbog čega, nek pita njega. Mislim, to dete. Kako je to bilo lepo, jedino što se detinjstvo proživi na slepo, prođe od čas posla, ko dlanom od dlan, naravno pamtimo ga mi kao san, ima koliko nam pođe za rukom da ostanemo dete. U svetu odrasli i brige nam se svete i pokušavaju da život ubrzavaju dok radost usporavaju. Moramo pronaći način kao što bi i kuvar bez mesa u lonac dodao pravi začin i eto ga jelo. Šta me gledaš belo? Ako je raspust, nije kraj. Iako postoje deca koja ga jedva čekaju da bi sve 4 otišle u vis, ima i onih koji čim dosadno bude, kažu daj. I jedna i druga zaslužuju bolji provod od onog pred monitorom novog računara, mada bi uz njega usavršila neke druge veštine, igrica sa neta može i drugi put da se skine. Recimo zimi ili na jesen kada napolju pada kiša, pa je i u raspustilištu atmosfera kudi kamo tiša. Ovde nema mede od pliša, već su neke ozbiljnije igračke na tapetu, domaća radinost poznata i u svetu. To je znači mesto gde vi u okviru raspusta nešto možete da uradite za sebe i naravno da se upoznate sa jako puno novih drugova, stvorite nova prijateljstva, da vam ne smeta drug do vas da li je crn, beo ili neke druge vere ili ispovesti, ja? Znači da odavde odete srećni i zaljubljeni. Zapravo primenjuje se princip pokaži mi kako pa ću znati i tim principom se desi obezbeđuje mogućnost da razvijaju svoju emocionalnu
inteligenciju. Tu teoriju pedagogije je zapravo uspostavio jedan naš poznati pedagog, Tadija Eraković, i mi smo zapravo i primenili i u praksi pokazali kako se to radi. Prema tome, ovo je direktno prilagođeno našoj deci i prilagođeno tipu kreativnosti i našoj ideji da dete morate učiti da bude korisnik, znači proizvođač i korisnik kulture. Jelena vaja, Filip pravi kineskog zmaja. E sad, ne znam se da li će hteti da poleti, ali može se reći da je sudbinu sam birao pre nego što je aterirao. Na raspustilištu je u stvari kao u nekoj košnici u kojoj svako za svoj med mari, a opet važno je da se radi u grupi. Nećete vidjeti mališana kako ćuti i gleda učiteljicu dok sedi u klupi, jer to je ipak za neko drugo mesto. Ovde je sve ono lepše resto. Nakon prolaska kroz hodnik neobavezne škole u kojoj sati ne bole ako se slučajno nešto ne zna kako je napisano u knjigama, kao da dođe kraj svim onim brigama koje bi inače bile da su učiteljice stroge, a ne dobre vile. One koje od nas ništa ne bi krile, jer jednom davno zeleni san baš ovakav su snile. Ono što je najlakše, a da nam bude lepo, jeste da posmatramo prirodu, da uzimamo biljke iz prirode, da od njih pravimo ovako lepe buketiće, venčiće, da dobro poznajemo biljku u smislu koliko će ona dugo trajati u vodi, da ne uberemo nešto što za dva sata više neće biti živo, jer sa tim nismo uradili ništa dobro. Mi nju u stvari praktično privodimo sebi, znači iz prirode uzimamo ono što je lepo, što nas čini zadovoljnim kada gledamo to, naravno ne ugrožavajući da ne beremo sve, da opet je neko malo znanje potrebno šta je to što ćemo brati iz prirode. Da to nisu neke ugrožene vrste, da to nije nešto što nestaje, jer sa tim nećemo napraviti dobro, možda sebi dobro, ali prirodi loše. Znači, o tom voditi računa. I upravo zato treba ovako ponekad porazgovarati s učiteljicama kojima je to struka. Na jednoj strani raspustilišta deca, na drugoj oni. Laik će pomisliti kako nastavnici stoju u posebnoj koloni, ali takva bi ideja i njemu i kolekcionaru istine na kraju ko alarm mogla da zvoni. Smisao je u tome da se uvek zna šta, kad, kako i kome. Mada sa strane ne izgleda tako, u dve reči, opušteno jako. Ipak, kada je svrha da se sa reči pređe na dela, Graja bi u ugao prostorije sela i tamo bila dok joj ptica detinjastog ponašanja ponovo ne bi raširila krila. I tako ponovo, pa polako, dok se znanje neprimetno ne prišunja kao srni lovac. U ovoj priči nebitan je novac. Važno je znanje na dohvat ruke laganim korakom do nauke. Kada su raspoloženi, radimo nešto veselije, kada je dan malo tmurniji, tako prilagođavamo da radimo nešto malo ozbiljnije, da ih više zadubimo i da mogu dalje. Znači, kada radimo ovo, dajemo slobodnu temu po njihovom raspoloženju, pomažemo, uskačemo, ko želi ozbiljnije, ko želi nešto lakše da radi. Znači, ovde je ipak na raspustilištu puno lakše. Onda savjetujemo kod kuće gde se kupuje glina, kako se radi, gde imaju neke priručnike i da mogu sa roditeljima, nekad i roditelji budu uključeni ovde, znači da kod kuće mogu malo ozbiljnije, znači kojim putem da krenu. Znači imaju jedan deo ovde do izložbe i ko je malo više zainteresovan dobija uputstva kako kod kuće da radi. Raspust je opasna stvar. Prilika za roditelje koji ima dar da detetu od slobodnog vremena napravi čar. Još ako je tu njih par, pa na peti, pa na treći, matematički gledano nema kraja toj sreći. Kamera ide, ton ide, e sad, da li će taj film neki nekada da vide, to nije važno. Bitno je da oni koji učestvuju u tome ne moraju da se stide ako ih angažuju za nešto kinematografski snažno. Jer ne mogu raspustilištu svi da prave cvetne konfete ili glinene drangulije koje ne lete. Neko mora to i da snimi za monografiju, statističare. Uostalom, šta će biti kada dođe vreme da arhivar dokaze primi na papiru? Neka hvala. Koncert je dobar ako se
ovde vidi, a ne samo čuje. Frame po frame, tako se ovde putuje. Deca dođu sa svojim idejama, mi se trudimo da im pomognemo da oni te ideje realizuju u svoje te prve kratke filmove. Oni su onako, da kažem, gerilski koji produkcije, ali imaju slučaj da vide kako za par dana to sve na brzinu se spremi. Jesu ona obasuta svim tim što gledaju i na TV-u i na internetu, i sad je do njih, imaju gomilu informacija kako će to da kanališu i da šta će od toga da uzmu. Ali bi je činjenica da ih treba usmeravati, pokazati im neke prave stvari, prave vrednosti. Sad pitanje šta će od svega toga biti, ali bitno je ostati svoj, nekako se ne predati tome, stvarati u ovim uslovima kakvi jesu. Za to ne treba nešto puno para, pa onda stepenicu po stepenicu napredovati. Deca se smeju, ćute, vrište, jer mora da se čuje to raspustilište. To je taj decibel pride. Odrasli to ne mogu da vide, to jest čuju. Ovde smo se izgleda zapleli oko stanja duha, a ne oko sluha. Baš je dobro biti dete, ali kako to da tvrdim kad sam odavno u drugom agregatnom stanju? U ostalom, na tom imanju pravila su razna. Odrasli pametuju, u stvari polemika je prazna. Svi nešto najbolje znaju, pokušavaju da budu bolji od onih preko puta. A šta, iako jesu, to će im kao napuniti sreće kesu. Da, hoće, ali mućak na oko. Ko leti? Ti visoko kažu da nisko pada. Pa ne može se od dinstanog mleka dobiti limunado i pečenog kikirikija marmelada. Mada više puta piće kratko i brzo se izgubi osjećaj šta je kiselo, a šta slatko. Šta je sad ovo? Pogrešno mesto u pogrešnoj priči? Ko zna, možda vam upravo na takvo liči, ali nije li bolje da ipak sačekate malo? Roditelj kome je stalo da mu dete raspust provede kreativno i ne baš kao ostala deca, umjesto susreta sa vođom trupe na tečaju baleta, mogao bi ovim koridorom da šeta. Ovo je mesto gde mogu da dođu deca koje god hoće da jašu, mogu da dođu sa roditeljima, mogu i roditelji da jašu. Naravno, sve zavisi od uzrasta deteta i da li žele da se bavi sportom ili rekreativnim jahanjem, znači ima svega. To je jako jedinstveno osjećaj, znači ne može da se poredi ni sa čim drugim i treba vremena da se nauči ta veština, pošto jahanje je vrlo teško, nije tako lako kao što izgleda. Ti potrebno je otprilike 2 do 3 meseca da se savladaju te neke najosnovnija znanja. I znači, zavisi sve od osobe do osobe. Neko može da napreduje za mesec dana, neko opet će te veštine savladati tek za 3, 4, 5 meseci. Sve znači, zavisi od osobe do osobe. Sva deca vaše plaše. Najbolje je da prestane da se boji tako što će početi da jaše. Ulaganom kasu, pa s nogom na gasu i tako. Strah može pobediti svako. Drugim rečima, na manježu ne gubite ništa, a dobijate puno. Čak i ako su meteorolozi najavili sunčani dan, a vetar je olujni ipak duno, nije frka. Deca se ovde ne dovode jer ih baš narednih dana očekuje velika trka, pa moraju uzeti koji čas fore. Ispred dobrog jahača obaveza je more, ali ko izdrži od pešaka je sigurno brži. Druženje sa predivnim životinjama, upoznavanje, znači, života sa konjima, tako to je nešto što ne može da se sretne na bilo gde. Znači, kogod dovede ovde dete, siguran sam da će svoje vreme jako kvalitetno provesti. Po meni najveća prednost ovoga je zato što je stalno rad u prirodi. Stalno na svežem vazduhu, stalno na otvorenom, tako da ja mislim da zdravlje od toga ne može. A da li je to zdravlje skupo? Pa znate kako? Ne, ja mislim da nije. Mislim da mi smo se trudili maksimalno da to bude prihvatljivo za svačiji džep. Ajde, koliko košta? 5000 mesečno, 12 treninga. Šta je jeftino, a šta skupo, nezahvalno je reći, jer bi se onaj koji sudi mogao opeći, a slušalac pogrešan utisak steći da je pripovedačev budžet od njegovog veći. Nećemo tako. Ako para ima, ova priča može da štima. Mada je i to relativna stvar, jer uvek postoji par. Konj i neko koga jaše. Pravila za one kojima kombinacija paše. A trening se sastoji u tome, znači prvo i osnovno što se radi je kontakt sa konjem se ostvaruje. Znači polako se uči kako se konju prilazi, sa koje strane se konju prilazi,
kako da mu se znači ne smeta apsolutno. Postoje tri brzine kod konja, hod, kas i galop, znači uči se znači apsolutno upravljanje konjem u sve tri njegove brzine. Specifično kod nas mi smo i preponski klub gde deca po završetku osnovne škole jahanja mogu da nauče i da preskaču prepone sa konjima. Za početak ide najmirniji konj, najposlušniji, samim napredovanjem u jahanju ide se na druge konje koji su malo teži za jahanje i onda se na kraju dolazi do sportskog konja. Dete koje jaše ata, život pravilnije shvata. Iako tu nema neke posebne veze, lekari kažu da je suprotno od bezveze priču ovu pratiti u stopu. Tajna je u galopu. I na kraju recimo i to da je jahanje mnogo više od savršenog načina da dečiju razbebrigu preinačite u iskustvo više. U medicini se to kao terapijsko jahanje piše. Postoje dokazi koji bez presedana slave ono što konji od bolesti prave. A pravila igre ostala su ista. Avion je avion, a pista pista. Početnici počinju na jednoj kobili koja je najmirnija u klubu i koja je fantastična za početnike. Vrlo je bitno da se djeca ne bave samo jahanjem, nego je bitno da se druži s konjem. Deca koja vole konja, oni se trude da dođu što pre ujutru rano, čak i pre trenera. Uzmu četke, uzmu sredstva za čišćenje i oni pre dolaska trenera čak očiste konje, pripreme sve. Kad dolazi trener, onda sedlaju i sjedaju u sedlo. To su ljubitelji, to su oni koji vole konje. Tata je ostao kući, nedeljni ručak se krčka, a mama je na bazenu, sa detetom se brčka. Zamenjene uloge, ali poenta ista. Plivanje se uči kada je voda velika i naravno čista. Komo jaše zlo ne mislima da to izvorno ne ide baš tako, ali svakako da narod nije sklon da greši kada sebe teši pokušavajući problem da reši. Pa sad koji problem i koji narod, to znate nije baš mnogo važno. Bitan je pojedinac, ako niste znali to je onaj mali čovek koji se bori za svoja prava, na leđima nosi sedlo, ima ulare i kočiju za svitu. Kada mu daju koru hleba on sav happy, inače obožava pitu. Ali to je samo kada je neka svečanost, znate. U stvari, bolje da ne znate. Nema tu nikakve fore. Svako se pruža koliko može. E sad, ako se finansijske kockice slože, roditelji se lože na varijantu Kuba ili Grčka. U suprotnom, porodica će morati malo bliže da se brčka. Svakome svoje stoji. Važno je da se diške ispod miške ne znoji dok talasa. Pa zašto inače služi radnička klasa?